E ovo sam do... ovo ti je 100 maraka od mene. Od mene. A ovo je od mog sina. Dobro. Mensura, a ja sam Bisera, tako da sam ja imala volju da te posjetim, da dođem. Kao budem. Halal sam, majka. Halal i da budete živi, da puno, puno dočekate svoji bajrama. Amin, jar, majka, i ti da budeš još živa i zdrava. Ako a kad nema moga Sakiba? Pa znam i Sakiba tvog puno i moj sin ga zna. Zajedno radu kod onog Hamdije Zeca. A ja sine ne plaćem na drvo, ala, ne snim. Ja. Samo plaćim što mi je ostavio uspomena svoje. Ja, ja. Ne mogu da moram. Ne mereš, ja. Ne mere sine, brate, ne mere. Ja. Šta moraš, o, majka, svi mi. Ovdje sam došao. Iman je poginuo sin, uzrok od 29 godina. I moje srce otrovano. I ožalašćena, ali moramo saburti. Da upozna. Moram. Biti Bogu zahvalan. Ne smim, ne smim na Allaha. Ne smim na Allaha, kažem ja. Uzeo jednoga, uzeo sad najprvo baselenje, najprvo, šta mogu. Ne mreš ništa, draga moja majka, da. Tako ima njih dosta, po pet sinova ošla, svakom je svaki srce boli za svakim. Fatima, kako je zdravlje, moraš, radiš sama, ali sve, dođe li ti ko pomoć išta? Pomaže li ti ko išta? Aha. Pomaže li ti narod, ili neko dođe li ti pomoć nešto uraditi oko kuće? Pa bako, sine, koji od prije, ko daje mi vitre da ne, a viš nema moga caki pa da mora da rad, pa da... Ja, ja. Aha. Nema. Ti, jel da, ne možeš sad ispraviti se, ne možeš oduspraviti. Bole te leđa. A? Bole te leđa. A? Ne bole. Ali se ne možeš ispraviti. Veliš bego. Nije kičma te boli pa ne možeš se ispraviti. Da, da, da. Pa kičma me boli. Mene je od prije kićma malo pobola, ali nije vliko. Ali ja sam pala dolu, ja sam sve se potresla i stomak sad presuka. Mm-hmm. I ja sad ne mogu ispratiti, što je ono, ne mogu biti svesti. Ne boli, sve kosti polomite, sve. Draga moja majka, nek ti je Bog dragi u pomoći. Jes, brat. Dođe li ti neko pomoći, sprijemti, jesti i to? Šepika, ona najbliže ovdje. Što je za Šerom? Šerom, da. Uh-huh. Ali moj sine, kad je i nju tamo, nju oko zabolo, sad imala opadavaciju na oko, pa sad ne može ni ona. Šta ja mogu? Uh-huh. Jes. Ne maramo ništa, majka. Ona je to cijelu zimu trebala da operiše, a oni vajić ne idu po nedlju. I tamo kad je haman proljeća došlo, onda ode na operaciju i operiše. A jes se ispakla, majko i sestro. Sve kaže, ovdje prijedar, onda kad je trebalo konce, ne da badi, kaže, makadama sjekli, ono, aj, brat. Može da klon svaku nam, sinaj. Ima luzna repita. Ima desetora djece. Pa gdje sta djeca? Ali kad je to bilo mojim sakibom, ne mogu reći nikako prigovoriti, ali znam da moram sve pred ono što kažu. Ona srce moja ovdje radila i šta će morati, jel je brat se tamo. I dok se je vratila, ona se sina razbolila, eto. Neki dan me je nazvala, kaže, mama, prestala sam ići na terapije, e sad čeka da ode na kontrolu, ako bude sve u redu, onda će moći doći, ako ne bude, jok me ne može. Eto, Ksine, eto, džabe ste. Djeca starija obolila sve, ja. I džabe. Majka draga, šta moramo? Svi nas to čeka, ali ne znamo. Ja sam čela struju, sine, da isključim. Hoću li ja ići uzeti onu kosilcu pa da raditi 10-20 maraka? Nemamo dakle ne plaćati. I onda srce moja i opet nazva, nemoj mama, nićemo dogovoriti kako bilo, makar da ti struju platimo da nisu u mraku. Evo ga mi dana, pa više ne dočekava. Eto, brate, eto, ode moj Sakib, ode svaka lipota i dobrota, ode. Ja znam Sakiba tvog, ko
radio kod Hamdije Bzejaca, tamo je pravio blokove i moji sinovi radili. Ja, ja njega tako znam, a ja sam iskamčana. Pa da, znam ti je, znam. Pa da. E, sad će pred Bajram biti. Kako je on svojom se dušom podijelio. I u svake dane, ovi su dani najljepši na svijet, najljepši. Ja. A ona, a Alma, ako ste čuli što je bila, ona živa i sada za njim Mehom Krajinom. Ne znam ja ja, evo. Pa taj Meho Krajina, on je moje mame bratić. O, yes, yes. Pa i njega su ubilci. Jes, pa jes, jes, jes. A znam ja i ženu dobro. Pa Meho, rođeni bratić moje mame. Ja, mi smo imali tamo zemlju. Onem već na kući išća se zavljala, pa ja išla gori rod sa svekrom i... Pozdravlje i da vas sva u životu sreća prati. Kad sam nantala vam i kad ste me posjetili. Ko brat i sestra, ko brat i sestra. Hvala Bogu, drago, mi ti majka ne budeš još puno godina živa. Neka Boga naroda. Ja. Kad ništa ne bi imala prvo, drago brašno, sto... To ti je najpričao, yes. Ako more drugo, ako ne mere i ne mora, jel' yes. tako? Yes, yes. A to